Ja, svima ljudi, dobrodošli u moje nove video. Danas će moja drugarica da radi gimnastiku i vidjet ćete kako ona to može da uspe i da radi. Ona je jako fantastična u tome da radi, zna sve, zna premeš šta hoćete, ona može da uradi. Evo, sad ću vam i pokazati. Zdravo, ja ću danas pokazati neke gimnastičke poteze. A ja vidite, vidite šta ona može. Ajde sad premet, Biljo. Nećeš? Ajde. Dobro, nema veze. Nema veze, ona inače zna to da uradi. I o, jako je dobro u tome. I da vam ne pričam, gledajte. Bravo. Gledajte špagu. Bravo. Odlično. Ajde, uradi most iz staljačeg. Bravo. Vidite, je. E, dobro, možeš da dođeš. I čao, i mi ćemo se pozdraviti. To bi bilo to. Da. Uskoro će biti još novih klipova. Ćao. O, ćao. Thank you.